Dragi prijatelji, evo nas u čudnim pričama i večeras ćemo obraditi lik i delo Zorana Marjanovića. Svi znamo ko je Zoran Marjanović i koja je njegova, u stvari, uloga u realitiju koji se zove Ubistvo Jelene Marjanović. Međutim, sada ćemo malo detaljnije da se pozabavimo i njegovim nekim osobinama koje ukazuju na to kakva je on u stvari ličnost. Zoran Marjanović je rođen 20. jula 1978. godine kao prvenac svojih roditelja koji su za njega imali velike planove. Što se tiče Zoranovog školovanja, on je posle srednje škole upisao fakultet za dizajn zvuka. Zapravo, po diplomiranju Zoran je trebao da bude tonac u filmskoj industriji. Međutim, mnogi momci koji upišu ovaj smer na nekoj akademiji već u drugoj godini počinju da se zanose time da postanu kompozitori, što se upravo desilo i Zoranu. Obično ti momci kupe neki kompjuter i klavijaturu, instaliraju program koji se zove Cubase i počinju da se bave komponovanjem muzike. Skidaju neke semplove, to prepakuju i tako postanu, po njihovom mišljenju, uspešni kompozitori. To je isto radio i Zoran i ustanovio je da ima upravo veliki talenat za to. On je bio klasičan kompjuteraš, čovek koji je spreman da sedi po ceo dan za kompjuterom, koji skida neke programe i ne bavi se nikakvim fizičkim poslovima. Njegov rad je intelektualni rad. Znači, to mesto gde on to radi, taj njegov kompjuter i studio gde se nalazi i provodi po ceo dan, je mesto gde se on osjeća najsigurnije i on to isto mesto voli najviše na svetu. I taj kompjuter voli najviše na svetu. I spreman je da provede po ceo dan tako što bi nešto komponovao i po njegovom onako mišljenju napravio neku genijalnu stvar. I Zoran je, komponujući te pesmice, imao stvarno dobre hitove. Sećam se kada je jedna njegova pesma bila reklamirana u emisiji jedne naše poznate proročice, kraljice Kleopatre, koja je Zokija najavila kao buduću zvezdu komponovanja estradnih hitova. Ta pesma se zvala Afrika, koju je izvodila poznata, znači, pevačica Sandra, i ona je po toj pesmi i dobila nadimak Sandra Afrika. I nakon te pesme, Zoran je nastavio tim putem i, boga mi, imao je dosta uspeha. I on je zapravo jedna prava umetnička duša, ono što se kaže. On je dečko koji se nikad nije potukao u školi. Dečko koji nikada nije hteo da bude centarfor. Dečko koji nikada nije hteo da izvede penal na fizičkom za svoj tim. Jer nije hteo odgovornost. Narcisoidne osobe, one uvek žele da budu centarfori i da daju golove iz penala. Kasnije, kada pogledamo njegov rad i njegove intervjue, on nigde ne spominje nikakav astralni svet, paralelne univerzume, niti grad senki i mrtvih, već samo govori o muzici i o radu u njegovom studiju. Iz toga se može zaključiti da su njegovi rani radovi iz detinjstva njemu bili zapravo nametnuti od roditelja Narcisa. I on je kao takav izrastao u jednog pravog egoistu. Znači, da razjasnimo jednu stvar, dete čija su oba roditelja narcisoidni postaje egoista, odnosno eho svojih roditelja. Na prvi pogled on deluje kao narcis, ali on to nije. To dokazuje i njegovo ponašanje i na kraju krajeva kazivanje svih onih ljudi koji su ga lično poznavali.
A sada ću navesti neke od osobina ehoiste, da biste u stvari shvatili šta je zapravo ehoista, ako ne znate, naravno. Ehoista se boji pohvale, aktivno odbija pažnju. Oguglao sam više na snimanja, slikanja, eto. Da sam se ja pitao, nikad ne bi... Možemo da vam vidimo kako izgledate bez naočara? Evo ovako izgledam lepo bez naočara. Ne voli da druge ljude opterećuje svojim problemima, posebno ne svoje roditelje. Ja sam džentlmen, ne mogu na dame da se naljutim. I svima koje poznaje ide uz dlaku, da ih ne bi slučajno nekim pogrešnim gestom povredio. Volim ko ljudi da potražim ono dobro što imaju u sebi, jer svaki čovjek ima i dobro i loše. Ne treba nikakva specijalna mudrost u nekome pronaći nešto loše. I držim se tog dobrog u ljudima. Ima problem da bude asertivan i da postavi granice drugim ljudima u ponašanju, što znači da dozvoljava drugim ljudima da mu se mešaju u život i da komentarišu ovo ili ono. Posebno znači roditeljima, koje gleda malte ne kao bogove. I veruje da ako se nešto bude žalio roditeljima u vezi nekog problema, da će to proizvesti gubitak njihove ljubavi. Pa ne ljutim se ja često, mogu ja da uđem u verbalnu raspravu neku, ali pametni mi popušte uglavnom, tako da toga se držim i... On konstantno, znači, kritikuje samog sebe i preuzima tuđu krivicu na sebe i stalno o tome razmišlja. Posebno je spreman da preuzme krivicu svojih roditelja na sebe, jer njih smatra bezgrešnim. Meni su misli bile konstantno tamo, gde su mi deca. I ako se to po meni nije i videlo, i niti sam ja želeo da pokažem neku tugu, patetiku, ne, jednostavno to je meni u srcu bilo. I ima strašno veliki problem da prepozna da li ga neko voli ili ne voli. Po tom pitanju on je potpuno nesiguran u sebe. Meni su malo zamerili to što sam ja povučen, što nisam aktivan, a opet ja smatram da ne treba da bude ništa izveštačeno, kao i humor. Kad je izveštačen, narod to osjeti i prepozna. Izveštačene svađe, rasprave, druženja izveštačena. Po meni to treba da bude spontano, svi treba da budu onako kakvi su i u prirodi. Ne treba da glume, jer se to vidi, to ne shvatam dobro. I on se nikada ne zauzima za sebe, jer se plaši konfrontacije sa onim koje voli. I ima puno empatije prema drugima, a prema sebi veoma malo. Stepenić, Stepenić. Gde si kire, moje? Ja, ljubite tata, tvoji. Znači, ovo su unutrašnje karakteristike ličnosti ehoiste. Iako on spolja izgleda kao narcis, to je u stvari njegovo lažno ja. Ponašanje koje je naučio gledajući roditelje i na taj način pokušava da ih imitira. I to je u stvari ono što svetska psihologija odavno zna o ehoistima. Pokazao ono što jeste, on je takav čovjek i u privatnom životu, znači pun razumevanja za sve ljude. Ono što ste videli tamo, takav je u privatnom životu svaki dan. Po mom mišljenju, Zoran se relativno uklapa u neke od ovih karakteristika. A zašto? Kao prvo, Zoran je dozvoljavao da mu se roditelji mešaju u brak. Dozvoljavao je čak i to da njegov otac preuzme ulogu lekara i da maloj Jani ne dozvoli, kada je bolesna, da ide kod doktora, nego je on lečio u kući nekim svojim čarolijama. I Zoran je sve to dopuštao verujući da njegov otac stvarno ima neku moć. Verujem čak da i kada je njegova Jelena nešto se usprotivila u vezi nekih takvih slučajeva, govorio, ma pusti Meko, to će tata da reši, on je ipak čarobnjak. Zna on to kako se završava. I ja mu verujem. I nemoj da pravimo probleme, jer ovde kod njih nam je najbolje. Što se tiče njegovih
odnosa sa Jelenom, po izjavi svedoka koji su ih poznavali i koji su u stvari relevantni zato što su se družili sa ovim parom, svi su govorili da su oni imali skladan brak i da je njihov odnos bio idealan. Takođe, i Jelenina majka je govorila da ona apsolutno ne može da prihvati sumnju da je Zoran ubica, jer su se oni idealno slagali i rekla je da je on voleo njenu ćerku. I da je njihov odnos bio zaista dobar, govori i činjenica da je Zoran jedan od retkih koji je svoju taštu redovno obilazio u bolnici dok je ona bila bolesna i na samrti. I sve do njene smrti on je, znači, brinuo o njoj. I prosto majke imaju to šesto čulo da osete šta neko misli njihovom detetu, da li dobro ili loše. Većina nas zna samo ono što je bilo izneto u medijima. A mi u stvari i ne znamo da li su možda Zoran i pokojna Jelenina majka nekad plakali zajedno i tugovali za pokojnom Jelenom. Pretpostavljam da se dosta vas neće složiti sa ovim što ja pričam. Ali ja mislim da je Zoran bio potpuno zavistan od Jelene. U njihovoj vezi Jelena je zapravo bila ta koja je dominantna. On je slušao svoju suprugu i na neki način je osjećao zavisnost od nje. Na kraju krajeva on je bio takav od rođenja. Najpre je normalno, prirodno osjećao zavisnost od svoje majke, a kasnije i od svih drugih žena koje su se pojavile u njegovom životu. I Zoran nije bio taj koji ostavlja svoje žene. One su njega ostavljale, zato što su videle da se on ne može odvojiti od svojih roditelja. I verujem da je Jelena njemu više puta sigurno predložila da počnu život na nekom drugom mestu, ali on nije imao hrabrosti da napusti svoje gnezdo. Nije imao dovoljno jaka krila da se odvoji od svojih roditelja. Na kraju krajeva, kada pogledamo njihov odnos i njihovo kretanje kroz društvo, moramo primetiti da je ona bila dominantna u svim pogledima, pa čak i kada je vozila automobil. Zoran nikada nije bio na mestu vozača, on je uvek bio suvozač i bio je dečko koji treba da otrči do kioska, da kupi nešto ako im treba za usput. U slučaju, kao što se i dešavalo, da se pocepa guma na automobilu, Zoran bi stajao pored kao moralna podrška dok je ona menjala gumu. Jelena je vozač, Zoran je saputnik. Sve vam je jasno. Ona je neko bio koji zaista je bila vedra, nasmijana, dobra, čestita žena. Ona je nosila svojom energijom, čini mi se sve. Tako da ne mogu ništa da kažem za nju, ali ama baš ništa niti... Ono što je Mića rekao, Zoran je uvek imao tako, davao je utisak povučenog čoveka. Vrlo često ona nasmijana, vedra, uvek je nosila celu priču, ali gledala je da ga vuče. Negde, ne znam, dođemo na snimanje, sad evo vidite, on je tamo negde po strani, čovek nije sa nama uključen i onda je ona uvek gledala da on se ne osjeća zapostavljenim. Ona ga uvek dođe iz oki kod nas. I Zoranu odgovara ta priča. On se uopšte ne buni. On traži uvek ženu vozača, zapravo ženu koja je dominantna. U ovom slučaju Zoran je dozvolio svojoj ženi, odnosno i onim prethodnim i onim budućim, da su one te koje voze automobil, ne samo kada negde idu, već i na tehnički pregled, da kupuju benzin i tome slično. To dokazuje da Zoran u stvari nije vođa. On je uvek bio sledbenik, a u nekim situacijama, bogami, i podanik. Zapravo, Zoranov autoritet je minimalan i on uvek ima nekog šefa iznad sebe. Ja ne kažem da je to nešto loše. To je zapravo sasvim i okej, ali ja samo hoću da ukažem na to kakva je
Zoran zapravo ličnost. On je egoista. I on kao pravi egoista i u ovoj situaciji koja mu je nametnuta, gde je on sada u centru pažnje, gde je postao medijska ličnost, a da on to zapravo i nije hteo, pokušava na sve načine da se izvuče. To se vidi i kada posmatramo njegov govor tela u različitim emisijama. Kada se govori o Jeleni, on je sasvim opušten, njegove ruke su na stolu. Ja sam želeo Jelenu da vratim na scenu zato što je to bila njena želja od malih nogu. Mnogo toga je još mogla da da, kvalitetan pevač je bila. A čim se spomenu roditelji, njegove ruke automatski idu u ovaj položaj, kao da pokušavaju da zauzmu neki odbrambeni gard, što ukazuje da štiti svoje narcisoidne roditelje. Radi kao i do sada, znači eto, naša porodica je... I tvoj otac, i tvoja majka, i tvoj brat. Da, pa da, to je klasično medijsko huliganstvo bilo. Koji su tebe optuživali za ubistvo? Celu porodicu, čak i psa. Znači kad nisu imali koga, onda su... Pa kad smo mi strpljivi, znači mi u porodici... Slobodno vi možete pronaći te intervjue koje sam ja sada spomenuo, ima ih svuda na YouTube-u, tako da ako vas to zanima, možete googlanjem to lepo sve da pronaćete. I da prosto vidite taj njegov govor tela o kome sam sada govorio. Sada onaj prvi sporni intervju koji se toliko spominje kao intervju gde nedostaju njegova osjećanja, ja se zapravo ne slažem s tim. Meni je krivo što se nisu mediji toliko odazivali na njen povratak na estradu, nisu reagovali novinari. Po velikim podočnjacima koji su bili natekli, vidi se zapravo da se radi o čoveku koji nije spavao, već je proveo celu noć budan i najverovatnije plačući. Kada uporedite taj intervju sa recimo intervjuima nekih muževa koji su dokazano ubili svoju suprugu, vidjet ćete ogromnu razliku, znači u govoru tela i u očima. Kod onih ljudi koji su dokazano ubili svoju suprugu, nema tragova plača, nema tragova tuge i ima samo izraz lica koji traži opravdanje za ono što su uradili. Samo im uporedite oči i vidjet ćete da sam u pravu za ovo što pričam. Bila je skromna, vezana za porodicu i nju je porodica činila srećnom i Jelena je srećna. Ja sam već jednom rekao, a možda i više puta, ja ne branim Zorana. A ako je Zoran zaista ubio svoju suprugu, onda mu s mesta treba dodeliti Oskar za najbolju mušku ulogu svih vremena. Let iznad kukavičjeg gnezda je zapravo ništa za ovaj reality koji onda vodi Zoran. I onda mu svaka čast. Ja sam sreo u životu izvestan broj ubica svojih supruga i mogu vam reći da apsolutno odudaraju od profila ličnosti Zorana Marjanovića. Oni govore, nisam to možda trebao da uradim, jer evo, vidite, ja sada patim i svoje najbolje godine provodim u zatvoru. A ona je bila takva i takva. I ona me je naterala na ovo. Da ona nije bila takva i takva, ja ne bi ovo uradio. I nikada se ne pojavi pohvala pokojne supruge, već uvek samo uvrede i negativno mišljenje. Zoran, imali smo prilike da to vidimo, da je uvek o Jeleni govorio sve najpozitivnije. O Jeleni ja mogu da pričam puno i o Jeleni volim da pričam i nije mi teško da pričam, jer je sve u superlativu, jer je ona stvarno bila jedna anđelska duša. Ona je i majka, i žena, i prijatelj, i sve bukvalno u jednoj ličnosti. Zoran pati za Jelenom.
To što je on pronašao ubrzo novu životnu saputnicu, to ne znači da nije voleo svoju pokojnu suprugu, već ukazuje na to da on ne može da živi sam. On jednostavno ne može da živi bez dominantne žene pored sebe. I sve njegove žene su bile alfa žene. A takođe moram i ovo da vam ispričam o Zoranovim trenutnim danima u centralnom zatvoru. Sve ono što ste čitali u novinama nije tačno. Zoran nije trula kobila. Ima apartman u najsređenijem delu zatvora koji zovu Hajat. On nema cimera, živi sam u sobi pod stalnim videonadzorom, ima takve pogodnosti koje nema ni jedan zatvorenik u centralnom zatvoru trenutno. Iako tamo borave mnoge poznate i bogate ličnosti. Dobija hranu iz jednog od najboljih beogradskih restorana. Doručak, ručak, večeru. Ne jede zatvorsku hranu. Kako bi rekao jedan naš poznati glumac u svojoj poznatoj knjizi, godina prođe, dan nikako, ja se ne bi složio. Dan nekako i prođe, ali godina je jako dugačka. I ako se pritom doda puta 3 obroka iz poznatog restorana, to je mnogo novca. 18.000 evra godišnje za njegovu hranu. Porodica, kakva je trenutno Zoranova, gde ja ne znam da li neko nešto radi. Mi smo imali saznanja da Zoki radi, da komponuje i tome slično, ali u zadnjih 6 godina on faktički ne radi ništa. Neko se zaista brine ne samo o njemu, nego i o njegovoj porodici. Da se vratim samo opet na njegove zatvorske dane. Zoki dok šeta, ne šeta sa ostalim zatvorenicima. On je pod budnim okom čuvara i šeta na šetnji sam, u najskupljim patikama i u najboljim trenericama. Njegova garderoba nije zatvorska garderoba i u njegovom kupatilu, njegove zatvorske sobe, ne nalaze se klasični zatvorski rekviziti za higijenu, već najskuplji parfemi. Pola tog zatvorskog bloka miriše na Zokijev parfem. On pije ujutru i uveče terapiju. Ne zato što pati za oduzetom slobodom, već pati za jelenom. Zoran ima pravo i na sobu za ljubavne posete, koju retko ko dobija u centralnom zatvoru, jer posetu u ljubavnom smislu mogu koristiti samo osobe kada odu u kazneno-popravni zavod. Dok se nalaze u Bačvanskoj, nemaju pravo na to, osim neke posebne ličnosti, a to je bio jedan bivši predsednik, koji je, da li koristio ili ne, ja to ne znam, ali je imao pravo. Zatim jedan poznati kontraverzni biznismen i poznati sportista, koji je legenda maltene Evrope, da mu ne spominjem ime. I za druge ne znam. Evo, Zoran je 4. osoba koja ima pravo na korišćenje sobe za ljubavne posete, a da li on to pravo koristi, ja stvarno ne znam. Takođe, Zoran provodi svoje zatvorske dane izučavajući versku literaturu. Ja ne znam da li se Zoran priprema za sveštenika ili monaha, ili se priprema da ide na izdržavanje zatvorske kazne u nekom KPZ-u kada, znači, apelacija potvrdi prvostepenu presudu, jer verujem da će je potvrditi, a to da li će Zoki izdržati zatvorsku kaznu, to baš nešto nisam siguran. Ne bi me iznenadilo da Zoki na kraju ipak uspostavi kontakt sa svojim prijateljima iz detinjstva, odnosno sa vanzemaljcima, i da nestane iz tog zatvora u vidu lastinog repa. Takav let košta, boga mi, jako mnogo. I ne znam ko će platiti te vanzemaljce da ga oni svojim letećim tanjirom teleportuju u neki drugi svet gde ne postoje zatvori.
Kada mislim na drugi svet, ne mislim na onaj zagrobni, daleko bilo. Zoki će živeti jako dugo, pretpostavljam, ako je istina ono što kažu ljudi koji čitaju i proriču sudbinu. Mislio sam na neku egzotičnu zemlju tipa Patagonija, Madagaskar ili ko zna gde. Verujem da vanzemaljci i tamo dostavljaju ljude. Tipa ono, brza pošta, postnet. I to bi za sada bilo sve što sam rekao o Zoranu, a šta vi mislite u vezi svega ovoga što sam pomenuo, molim vas napišite u vašim komentarima. A mi se vidimo u sledećim čudnim pričama, a do tada ja vas pozdravljam.